dva oraha. E nije. A šta je ovo? Tri oraha. Nije. Orašje. Idemo u Orašje. A je spavljeno. Ovo je taj haustor za nas stvoren, vidi ga. Ima posla, danas je u 20. Da, lijepo, ruža, djevojka. O. Ajme. Ajde. Stani stop stvore. Piši. Piše. I ustanovi. Ustanovio. A sada? Otišla, skroz, nema je. A ako otišla, vratit će se. Pa, vrati je to da bude bonbon. Niče kako bon. Bon, bon. Pa jeste, vajte, izvolite dalje. Ovdje staklo nema ni jednog. Vidi ovo, pazi. Roko, kabriole. Jednu staklo. Kabriole. Malo vidimo. Dobro. Vidimo se, vidimo se. Čuva. Stakla. Oho. Idemo dalje. Tako. Oho. Oho. Obavijest o sustavnoj preventivnoj deratizaciji. Iz ovoga haustora miševi davno utekli. Stigli mi. Stigli mi da ofarbamo ovo. Ovo mora se ofarbat. Očistim prvo. Ofarbat da bude ko sunce žar, hoće da se sija. Dobro, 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 dobro da se sija ovo gore. Plafon, ne mogu gledat, nema ga, vidiš ga, nema plafona. Nikak. Ovo je skroz propao, ovo treba dobro, dobro, i plafonijer, i plafon, to mora se srediti. Ma ne, ovo je slučajno, ovo je slučajno. Ovo ako neku opet stavim, ovo je... Pazi, oprez, oprez. Ovo je za prestupa i to... Ovo ćemo skinuti i ovo staklo staviti. Čekaj, stani. Novo staklo, a vidi ovo i to treba. Ovi grafiti moraju odavde nestati. Dobro, majstor, daj ih naše oči ne vidi. Daj ih više ne vidimo nikad. Tako. Što bi rekli majstori, topla, lijepa, domaća, haustorska boja. Šta je ono? To je, šta je tu? Ne, nešto je bilo. To je šalter. Bio nekad, bio struja. Ne, ne diraj, to je šalter. Bio. To nije bio šalter, to je bio šalter. Ovo je klopka, zamišljujem. Bio. Vidi zidova. Vino crni. Lijepo crni. Ebi. Autor danas mora pasti. Svi naprijed. Naprijed, na posao. Istinito. Evo vidite. Ja sva dok tim. Nemojte, gospodin, pa nemojte drčati. Sva trezen se, sva trezen. Jel vam drago što smo došli? Nemojte pojma. Jel da? Ja sam mislila da je to samo televizijska. Patka. Patka. Ne, nema patka. Evo nas, plovi patka preko Save, dođe pravo do vas. Dođe do vas, Oraše, da vam kažem. Ja kažem, i biće, i biće, i biće. Oraše se, evo vidite kako. U ovoj zemlji. Evo ova naša zajednička televizija, BHTV1. Svaki. Nemojte. Gospodin. Molim. Evo nas dvojice da malo popričamo. Mi smo majstori koji samo ne popravljaju haustore, nego... Eto nas da znamo... Zaprojatelj ljudske duše. Ako i kako to mognemo, gospodine. Ako to možete, onda neka čitav svijet za vas čuje kako sam ja čula preko televizije. Ali u snu nisam sanjala
da ću vas vidjeti u mom haustoru. U snu nisam sanjala. Juče nam tamo na jednom mjestu kaže jedan čovjek, vajti, veli, kakav je došao vakat, dok je vajta uzeo ministri u ruke, nema više ništa, ovdje se kaže izbrdo. A vidim što se promijenio. Ja vam kažem, sad će tek da cvate! Malo para, a velik obraz. Bravo. I bravo čarši. Tako je. Živio ti dan. Živio ti dan. Tako treba sve rada. Pokažite kako je za malo para puno se uradi. Mi otkudo ovdje? Ja vi. Pa radimo, moja. Evo vidite ovo. Super, šta je ovo? E to je... Molera je renoviranje zgrade, šta? To je haustor i majstor, ono je haustor, a mi smo majstor. Ili džabalesku? Džabalesku. Ovo, odlično, to je pravi posao. To je pravi posao. Ja, mi smo imali nedavno jedan posao pa smo ga napustili, ali dobro nam išao. Ja? Uzimali za 10, prodavali za 5. Odlično, kao to je to... Ovo, to je to posao super. Pa zove me humanitarac. Ovo, propala firma. Prekrasno izgledate, prekrasno, stvarno prekrasno. Čestitam Vajta, vidiš kako fino izgledate. Stvarno prekrasno izgledate. Tašo pjevač moje mlade. 50, ja, puno godina. Nijemo tebi puno godina. Krasno izgledate, puno bolje nego na televiziji, puno bolje. Puno bolje. Slabo televizija radi. Slabo te slikaju, oni tu da tkaju. Ma, pravo, stvarno. Ma, jede slabo slikaju. Ne ufati ga iz dobrog kadra. Hvala lijepo, prijatno. Ajde, vidimo. Doviđenja. Ljudi moji, ja ne znam šta da kažem. Super, ej!